konzola ili PC, nije bitno. Igre je obezbedio Games. Pozdrav si, kraši. Evo ga, vlog. To jest, ne vlog, više TTS, zapravo to što snijem. Zašto ne držim sluške oko vrata? Zato što mikrofon je ostao na u nekoj od kutija na IGF-u ili je ostao kod Atile ili kod mene, nekim stvarima moram nađem gde. Izvedio sam bio mikrofon odavde zato što je non stop neko na IGF-u dok je čačkao komp, vadio mikrofon, vraćao nazad, pa onda se ne bi izgubio. Koliko se nadam, nije se izgubio. Nestoje, ukratko. Sada zvuk što slušate je sa kamere. Ajde sad ono kao IGF, ludilo, šta je bilo, kako je bilo. Bilo je okej. Okay. Ono, moglo je bolje, ali bilo okej. Okay. Generalno, smorio sam se što je otkazan turnir za CSGO, kao i većina vas. Baš smo htjeli, dosta vas je došlo da gleda to, dosta baš ljudi je sratilo da se pozdravi. Ne znam zbog čega je otkazan, znam, neko je pričao da su imali problem sa kompojima, neko sa mrežom, neko jednostavno nije dobro organizovano itd. Nisam zalazio, to niti me interesovalo kad su mi javili ono, u petak naveče da je otkazano. Ja sam javio mojoj ekipi isto da dolazi, to jest oni su već i uveliko znali, ali svakako su shvatili u subotu, u nedelju su shvatili, to jest da me pokupi, da se družimo. Bilo je super, ono, sva tri dana smo bili tamo, bilo je onako zanimljivo, dosta vas je pohvalilo naš štand i kao ono, imali smo najbolji štand. I zapravo bilo je smiješno to što mi ništa nismo prodavali, nego smo, jednostavno, to je bila naša inicijativa da mi izložimo te računare, da ljudi probaju ovu moju mašinu na čemu ja igram, da probaju Atilin tamo monitor i mašinu. Nakon da probio AMD, onaj sleeper i ostalo. I drago mi je da dosta vas je prekomentarisalo da im se baš dopao štand i da mu se dopao jednostavno taj način kako smo to sredili. I to mi je baš drago. Smorio sam se, smo tijeli da igramo counter. Tijeli smo se zezamo baš muški, imali smo planu da čim budemo krenuli turnir i čim ubijem prvog čovjeka, kao se desi da ja ubijem ili pobedimo, da ustanem da se derem ono opa i da pocepam jednu majicu, imao sam drugu i spremnu da obučem drugu. Tijeli smo baš napravimo ono da bude show, da se zezamo, ali nažalost otkazano. Turnir je pomeren za, bilo je 35 ekipa, mislim, turnir je pomeren za ponedjeljak i utorak, ali nismo nažalost mogli da se organizujemo mi da dođemo na taj turnir, to je zove pozitiv, morali smo da otkažemo, prosti razlog, imamo svi obaveze, radimo i nismo mogli nikako se uskladimo, nas dvoje ili troje je radilo posle podne, to znači do 10 uveče i nismo nikako mogli da pristupimo tom događaju. Biće turnira, planiramo možda da se prijavimo za Andrija turnire i da tu provamo kako će ići, ali ukratko, bilo je super, mislim, blago rečeno, bilo je super, meni je bilo super, mnogo mi je drago što smo se družili tih par dana, tj. 3 dana, ukratko to je bilo 2 sata, 3 sata, 5 sati, koliko ste vi svraćali tamo, vama hvala što ste svratili i što smo imali prostora da se družimo, mislim, najprostije rečeno sad ponovo, dosta vas je prišlo, ono, sam je glupo da nabrajam sva imena, ali jednostavno vi koji ste došli, ono, pucite komentar dole, pucite komentar kako ste se proveli, kako vam se činio naš štand, to bi volio da znam i ovako sad kad imate mogućnost da napišete neki vaš komentar i da ukratko kažete ono kao kako se vama to sve činilo. Nadam se da vam je bilo okej. Okay. Kakav je utisak vaš sa IGF-a? Sad upravo sam otvorio YouTube klipa da pogledam da pogledam komentare koji su mi se dopali sa prethodnog TTS-a, pa ću sad upravo prelistati. Da, vidjelo, dosta vas je vidjelo sliku sa ovom medaljom. U pitanju je zlatna medalja CSGO koja je bila pripremljena za pobjednike, naravno, turnira. Bio je pehar. Dobili smo ovo, prosto rečeno, od ljudi koji su bili tamo. Dobili smo ja i Kika, dobilo još par ljudi. Kika me isprozivala na kad smo pričali kao odvalit ćemo counter, igrat ćemo protiv Kiki counter, mislim, Šuriću, razumiješ, nije svjesna, šali se, peglit ćemo 1-1, peglit ćemo možda kompetitiv, super je lik, ono, nisam znao da pegla counter toliko, tako da eto, našao sam nekim s kim mogu da igram, tako da Kika spremi se, peglamo prvo 1-1, pa ćemo možda postaviti kompetitiv, ona isto dobila medalju, mislim, dobili smo vas par, ovu medalju,
da ponesemo i drago mi što imam nešto ovako jednostavno unikatno je i ono, zanimljivo je, baš je zanimljivo. Sad da vidimo komentare koje ste ostavili. Prokop osjetni zahtjev, kaže New Age, prokop osjetni zahtjev, ono pošto sad imaš mjesta, rekao sam ti da dodam kad budeš imao mjesta, pa palimo CS. Nema mjesta, imam trenutno oko 60 kustu requestova da ljudi prihvate, znači ne mogu da prihvatim. Prvo kako je bilo na IGF-u, ovo sam već odgovorio, bilo je ok, mogu da bude dosta bolje, očekivao sam ja da će biti dosta bolje, ali ok. Mislim jednostavno da teško je organizovati takav turnir, evo piše mi neko na Face-u, čekajte, ugasim. Teško je organizovati turnir tih razmjera, mislim, prosto rečeno teško, jednostavno treba se latiti svega toga. Ne bi da zalazim da li bi ja to bolje uradio, ne bi ni zalazim da li bi neko drugi bolje uradio, sve ima sva tvoje prednosti i mane, jednostavno da je lako, nije. Ali da je moglo bolje, jeste. I nadam se da ljudi koji su organizuju neće odustati, nego će i sljedeće godine probati sa malo boljom organizacijom, jer jednostavno greota je da ovako nešto propadne. Zaista greota, dobar prostor, može da se još rokne izlagača, može to da se odradi da turniri budu adekvatno određeni. Jednostavno na greškama se uči i mislim da je bilo super da probaju i sljedeće godine, moje neko mišljenje. Ajmo sad da ja vjerovatno u levi ugao. Pa kaže komentari, New Age, et provoka poslati zahtjev, znam to sam već odgovorio. Trio Games, prvo kako bilo na GF-u, to sam rekao. Matej Pemper, preodano, daj se obri. Pa, ne znam, jer me muvaš, Matej, pa da ti budem lepši ili kako, šta? Ne kapiram, što bi se brio, meni se sviđa. PQS Proko, dobio sam gama case na meču i svi hoće da trade zato što imam neki specijalnu vrednost. Da, vredi dosta, mislim, oko 2-3 evra. Kako si potpisan na Skype-u? Skype koristim samo u privatne smrhe, dosta vas me pitalo. Nisi mi nešto dobre volje, Ante Ostić je osjetio u mom prethodnom klipu da sam bio baš umoran. Znači baš sam bio onako ono, baš me je steglo zato što sad uskoro idem na odmor na poslu gde radim. Idem na odmor sljedeće nedelje, pa možda neće biti tog jedne nedelje videoklipa. Idem na odmor i to čekam baš dosta da se odmorim, malo relaksiram, jer mi je baš ono tesan tempo sada i imam mnogo nekih planova i ideja, a nikako da ugrabim vremena za sebe i da odmorim i da se opustim. Okej, provaka mijenja nožive kočarape, da menjam, rotiram, to mi pomaže Nikola, Real Cop ili ti War Machine, momak koji je shvatio na IGF, hvala Johnny što se shvatio puno, bio što je jednim drugarom, zaboravio sam u ime, žao mi stvarno. Da, ono, cool momka, provjeli smo dosta vremena zajedno, klopali zajedno, jednostavno, oni su mi neku ruku pomogli da se tamo malo opustim, zato što ono, kao vidiš neke poznate face, imaš s kim da porazgovaraš i o counteru i o svemu, zaista ono, dva momka za primjer, ono, toliko opušteni kao se poznajemo 100 godina, koje baš je bilo super, ono. Hvala Johnny ponovno što se vratio, druga listo, zaboravio sam ime, sam nešto u glavi Stefana, mislim da nije Stefan, svakako hvala vam puno što ste obojica svratili, mislim da su oni došli fazon iz davnina na kolima i posto se cimali da sam na bazen, mrzim vas, znači otišao sam posto na bazen, ja sam ostao se kuvam u ovom spensu, u fazonu, a oni se brčkaju. Petar Matić, Proko, ba, imaš tatu na prsima ili se varam? Imam dve tatuaže na prsima, imam jednu na ovdje i imam jednu ovdje. Imam dosta tatuaža. Mrsludi Maki, čao Matari, tebe sećam samo prošlog komentara, hvala puno što komentarišeš, iskreno zamišljao sam da napišem ili neću ili hoće, onda si rekao da odatim za Morokaj. Ne, stvarno, kako da me nadušuju jednako komentare, to je stvarno super, meni je mnogo drago da ono, ne znam, drago, mislim, ono, skapiraj kakav je meni trip u glavi, baš onako kao čitaš da neko tako je, kao sam, wow, čoveče. Sretno na turniru, što je bilo za dobro zezanje, bit će u oktobru ponovo okupljanje, možda bude neki turnir CSGO, možda na Balkan YouTube Festu, tamo ću biti sigurno i posetite generalno koga budu ima prilike, ono, 1. oktobra mislim da je. Bit ćemo tamo ja i Dule i Atila, bit će super zezanje kao je prošle godine, pa ko nije bio prošle godine možda dođe ove, tako da se vidimo 100% tamo. Sretno će redeći, proko vrate, please, ako ti nimaš kakvu preporuku, što da odvorim, imam 30k i htio bi da sastavim neki PC za ovako nešto, ljudi, forum, ponavljamo to 500 puta, forum, ono, imate tamo jednostavno računari, kupovina, gotove konfiguracije, napišete, treba mi računati do 30.000, šta preporučujete, treba mi za to je to, ljudi koji barataju time i koji prate cene i sve ostali, koji znaju otprilike šta vam je potrebno, ispišu vam konfiguraciju, vi kupite i mirina.
Milan Pavlović je pro, pošto si ti pro, nisam ja, brate, pro, daleko sam ja od pro. Aj pokaži mi, pošto sam tek počeo igrati, sve kad igram, dobio rank upove i skinove za oružje. Ne znam, rank upove dobiješ tako što igraš što više i kompetitiva, i skinove za oružje, to ti je drop. Nisam ja pro, ne znam, ljudi imaju neki osjećaj da ono, da uzdižu to što ja igram, ja, znači kao poznano, ti nisi pro, pa brate, ja ni ne kažem za sebe da sam pro, ono, to mi nije jasno, to je iz klipa ponavljam, jer ne vidim zašto ono, moraju da dokažu sebi da su možda bolji od mene, ja kažem toliko, 90% vas ovdje iz ovih komentara igra bolje od mene, ono, znači kao, ne vidim šta je to sporno, zašto mora ta dominantnost i zašto mora to kao ja sam bolji, ti si loši, onako malo dečije baš, tako da, ovaj, to zanemarujem uglavnom. Proko snime vlog sa IGF-a, ja nisam stigao na Flex, CSGO. Nisam stigao zaista jer bilo je ludilo, znači ne možeš zamisliti kako je tamo kad stoje računari, kad ljudi će slike, kad ovo će ovo, kad ovo će ono, ne stiže se baš. Foxer, opa, obori, pa desi je. Kaže Aleksandar Lukić, ja stvarno ne znam više šta da prekomentarišem, stvarno me svaki put odušuješ u svakom klipu, samo tako nastavi. Hvala imenjače, šta ti kažem, Stefan Spasić. Mislim da je Stefan bio, ili sam pogrešio, moguće je bio sad na IGF-u. Roku klipovi su ti uvijek ekstra, uvijek se nasmijem, dodaj me na Steam pa možemo da odigramo jedan drum duma na Steam. Dodao bih te za Steam, ali to dok ne dignem level, nema ništa toga. Neki mix u body, boli bre! Proko, nadam se u sljedećem meču da ošuriš Luku. O, pa to se ja nadam, moram da igram sa njim, verovatno posle odmora kad se vratim, možda i do kraja nedelje organizam tako nešto. Da ćemo vidjeti. Chombi HD, pročitao sam tvoj komentar, da ne čitam sada, hvala ti puno na vremenu što si odvojio da odgovoriš ovoliko prvenstva na to. Proko, možda mi pomoliš, promenim niša na CSGO Warzone Crackdown. Pa mislim da je isto kao i na ovom putu, samo CSGO Crosshair Changer, kako god i naćiš na netu zapravo, ako je to kako se radi. Koki, će nigdje prenao sa IGF-a Twitch streamove, Supreme Nexus, koliko sam ja skapirao, ali nije streamovao sve. Streamo je Awakening of Heroes, tu igru ću vjerojatno da snimam, pričao sam sa ljudima koji su napravili su karaktera slično meni, zove se hipster, ima bradu i tatuažu i baš je cool i onako pitali su mi da li bi snimao to, vjerojatno ću snimati, čekam se da govorim s njima, vjerojatno ću da snimam video o tome. Ogljen Ilić obrise, ne mogu. Marko Popović, čekam te u NS, Marko, pretpostavljam da si bio, ako si bio, tam zap na ovaj video i obori. Top 6, ali će da delimo headove, nažalost nismo ih delili. Milan Full HD, Milane, tebi će onda se svidio ovaj video jer sam ono izrokao komentara i sam primetio da vam to više odgovora. Proko, gledaj, dobaci više komentara, zabavnije. Mikrofon puca, da, to je kabel, imam produžni kabel, zato što mi je komp malo dalje. Imam kabel koji ponekad pucketa, dešava se. Proka Popa, Zijad HD, Proka Popa, CSGO Roka, opa u body, najbolje si, hvala. Nisi davno snimio kompetit, velje, molim te, oću. Oću, snimat ću, to kaže David Milanović, oću, snimat ću, vidjet ću što pre da navatam vremena i da snimim neki kompetit i da možete doživjeti u tome. Okej, zašto ne snimate top 5 petak, misliš Ognjen Dimić je top 5 i po. Ekipa koja trenutno snima to je nešto stala sa snimanjem, nadam se da će nastaviti. I neku ruku nedostaju svima vama pa i meni, treba neko da popuni i ove videoklipove koji idu. Nadam se da će uskoro ponovno probati da snimaju i da će nastaviti ono što su do sad radili. Timo je Tatić, Proko, planiram igrati WoW ponovno, zato što kažem ponovno, zato što sam pre ovisnik. Dvojim se između MOPA, Lich Kinga i... ne razumem. Ne razumijem te, kako dvojiš između MOPA, Legiona i Lich Kinga, to su sve nastavci koji su za WoW, tako da jednostavno tu nema šta da se dvomiš, jednostavno to... Ne znam, zbunio sam baš ovim, pojasni mi ovaj komentar. Kole, Proko, možeš neki vlog da snimeš na IGF-u, već sam rekao, no, teško. Stefan Games KD, Proko, hoćeš snimati kad bude igrao turnir? Da je bilo turnira, eto bi snimali to. Mislim, ne, mi smo se organizovali, mislim, ekipa, evo, pomenut ću sebi, vratno sam još uvijek u levom uglu gdje slika. Slikali smo se nas, Petro, to jest ekipa koja je igrala. I... Htjeli smo, kažem, u jednom trenutku kada sedemo da igramo prvi meč, to bi bilo oko 9 ujutru i 15, da je odigramo kako treba. Na prvom killu bi ja skočio, ono, majicu, pocepo, dao bi se, opa, obori, to bi snimali, ispredali bi se, mislim, ono, baš bi bilo super, baš super, ali dobro, ima vremena, bit će. Filip Kregović, brate, obri se, bolje ti stoji manja brada. Pa možda mi bolje stoji, znaš kako ja ovako volim, tako da,
To je to. Nikola Damjanović, kako si došao prvog noža, šta si dao za njega? Dao sam 50 evra. Da, dao sam 50 evra, uzao sam Shadow Daggers, ovaj, Steel, onaj, Case Hardening, mislim da je bio. Pa sam do njega dogurao Dubovic Knife-a. Mislim šta je flipova sasvim konkretno da budu 20, da, e, može da, ovaj, slažem se, Maestro Shot, samo da budu 60 FPS i mislim da je to odredan posao. Moram da vidim sa Dušanom, da, to je sa Duletom, da otvorimo mail gde ćete slati te klipove i da organizujem jednostavno koncept toga šta zapravo treba da se šalje. Ja sam razmišljao da se šalje najbolji killovi, znači ono kao tipa kad ste radili ace, kad ste radili neki super kill, neki nerealan kill itd. itd. Najveći failovi, znači ono kada nešto baš muški failovi, te nije vas sramota da pokažete. Ili najveći hakovi, ono kad ste uletali da igrate protiv nekog hakera i da je to krajnje bilo smešno, ono da kako je čovjek odvalio sve ideje, otišao da probavljate na meč, ono, tako da pretpostavljam da će to biti to. Šta kaže ovako, 15, jej, može pitanje, snimajte černo sa pištolima, hoću, čekam da snimam protiv, ovaj, protiv Luke, tako da eto, to ćete sačekati da snimim, pa ću izbaciti vratno nam se u nekoj budućnosti. Hvala vam puno još jedan put svima koji ste bili na IGF-u, volio bi da vidim komentare dole kako ste se proveli, kako vam se dopao naš stand. Krivo mi što nije bilo meča, to jest što nismo igrali turnir, ali prijavit ćemo se za neke druge turnire. U sad kroz narednih par mečeva ići će vratno meč sa Lukom 1-1, ići će meč sa Kikom 1-1. Zvala sam Supreme Nexusa, njega da odvalim, znači ovaj, njega čekam da on ugrbi isto vrijeme da snijemo 1-1. Sad za vikend vjerojatno možda izađe neki competitive meč, nešto ću snimati u toku nedelje, samo da kažem ponovo ugrbim vremena. Još jednom, ovo je ono ko jubilarni 30. klip moj, to jest ovo je 6. TTS i ovaj 30. videoklip koji sam snimio za CSGO, tako da eto, to je neka jubilarnost. Imam tu neke stvari koje treba da delim na giveaway-u, moram da smislim uskoro kome ću i šta ću, vjerojatno će biti za te klipove, eto, to je to. Hvala na vremenu ekipu, ostanite mi oštri, da, nisam opalio svetlo ili kuvanje, nego snimam sad samo sa po defaultom monitora svetla. I vidimo se uskoro, to jest u nedelju, vjerojatno izlazi video. Ostanite oštri do sljedećeg turnira. Ćao! Ovaj video je uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB.